Ljudi moraju da znaju da ja nisam nikakav četnik, da mi niko u familiji nije bio četnik nikada. Dakle, da i u prošlom ratu je porodica Vučić stradala i u pretprošlom ratu, tako da ne znam da iko od članova naše porodice u bilo kakvom zločinu ili ubijanju ili u bilo čemu sličnom učestvovao.